Neverovatno sam udario palac ovde na Pžolu. Isto, eminentni lokal iza mojih leđa je novo otvoreni objekat zvani Azur. Dobro. Očekuje se velikim priliv gostiju. Kamera. Reklo bi se da će to biti jedna veličatna sezona. Da. Počet će 24. avgusta, završit će 27. Uz velike salve počasti. Još jedan pod prst, direktno zoomiranje. Pogledajmo od kakve bolove trpim, neverovatno. Teško siranje stane. Dajmo... Imamo Sumbo, imate li što da kažete? Sve je rekao se. Roki, ne Sve je rečeno. Roki, sve je rečeno. A, Sezona će biti ubitačna. Ubit ćemo se ove sezone. posle sezone. Posle A posle sezone. sezone idemo svi po jedan posle, kamen i bit će zavolite dobro. da se utopimo. Ovo ima kupa čagaja. Stari, ja sam ti rekao, jedan tip pliva danima tu. Ne izlazi izvode. Što sam ga vidio malo prije, znači kako je poplavio od jede. Ili od ove bar, možda je Sumbo bačio malo farbe u more. Plavi kamen. Plavi kamen je završna faza, je plavi kamen je završna faza.